Instituta za nuklearne nauke Niša u Beogradu, predstavit ću vam rad inspekcije cevovod eksploatacije i analize uzroka otkaza. Autora Sanja Petronić, Radomir Jovičić, profesor dr. Aleksandar Sednak i samo izvinite da ovo povećam. Profesor dr. Aleksandar Petrović, Valentin Birdeano iz Temišvara i Dragan Vašović. Oprema pod pritiskom buhvata posude, grejanu opremu, cevovode, sigurnosne uređaje i ostale pomoćne uređaje pod pritiskom koje su pripadajući delovi ove opreme i odnosi se na opremu koja radi sa najvećim dozvoljenim pritiskom većim od 0,5 bara. Oprema pod pritiskom se prema opasnosti po zdravlje i bezbednost ljudi i okoline deli na opremu visokog nivoa opasnosti i opremu niskog nivoa opasnosti. Oprema visokog nivoa opasnosti predstavlja u određenim uslovima, ukoliko dođe do greške, može imati katastrofalne uticaje za okolinu i za ljudi, zbog toga se ispituje i tretira posebnim pravilnikom koji propisuje pregled i periodiku pregleda opreme pod pritiskom, pravilnik o pregledima opreme pod pritiskom tokom veka upotrebe. Ovaj pravilnik obuhvata i ispitivanje cevovoda koji su tema ovog rada i određivanje nivoa opasnosti i kategorije se vrši prema dijagramima 6 do 9 ovog pravilnika. Za određivanje nivoa opasnosti i kategorije cevovoda uzimamo kao merodavni prečnik, nazivni prečnik cevovoda i pritisak, odnosno proizvod prečnika i pritiska, kao i grupu fluida i stanje fluida u kome se taj fluid nalazi. Problem se javlja kada pojedini cevovodi su u upotrebi preko 40 godina i ne može im se prići istim načinom kao i prema cevovodima koji su novijeg datuma. Cevovodi uspešno radili i bili bezbedni po ljudi i okolino, inspekcija cevovode je veoma važan segment. Evo imamo recimo primjer da u Americi prema Upravi za bezbednost cevovode i opasnih materija samo u periodu između 1995. i 2014. godine smo imali 360 smrtnih slučaja, 1368 povrede i 894 incidenta koji su bili u vezi sa cevovodima. Ovdje ću samo da pomenem ispitivanje novih cevovoda, pošto nisu tema ovog rada, da se oni rade prema pravilniku tehničkim zahtjevima za projektovanje, izradu, ocjenjivanje usaglašenosti i opreme pod pritiskom. Svi delovi tih cevovoda moraju da budu podvrgnuti ispitivanjima bez razaranja i sa razaranjem i rade se prema pravilniku i prema standardu 13480 deo 5. Tema je sada inspekcija cevovoda tokom veka upotrebe. Rekli smo već da mnogi cevovodi rade već 40 godina i korozija i erozija znatno smanjuju čvrstoću ovih strukture i smanjuju na vrednosti manje od projektovanih. Prema tome, ako uzmemo u obzir da se menja i način rada i opterećenje, morali bi da drugačije pristupimo od ispitivanju od onog kako je propisano u momentu kada je cevovod projektovan. Glavni cilj za sprovođenje programa inspekcije cevovode jeste u stvari da obezbedi da svetski hidrant radi sigurno i efikasno i da obezbedi njegovo redovno održavanje. Neke od prednosti koje proizilaze iz redovnih inspekcija cevovoda jesu da poboljšavamo bezbednost ljudi i okoline kao i objekte, zatim pouzdanost, smanjuju se troškovi rada i održavanja, sprečavaju se oštećenja životne sredine, minimiziramo neplanirane ispite kao i odgovornost. Bitan deo oko inspekcije cevovoda jeste frekvencija cevovoda i faktori koji treba da se uzmu u obzir kada određujemo datum nekog narodnog inspekcije ispitivanja.
jeste da znamo koliko je pristupačno za ispitivanje, kako je generalno stanje cevovoda, koji je tip projekta i starost cevovoda, da li postoje neka značajna pitanja kada je javna bezbednost u pitanju, kada je pitanje bezbednost životne sredine. Takođe potreba da se dokumentuje stanje cevovoda i kritičnost objekta za proizvodnju energije. Kada bi sve ovo uzmemo u obzir, možemo da odredimo neke minimalne smernice za određivanje učestalosti inspekcije, gde recimo spada i letimičan vizualan pregled, koji je jako bitan, koji radi zaposleno osoblje i koji bi trebalo da se vrši jednom mesečno. Međutim, ukoliko je cevovod jako dugačak, ukoliko je teren nepristupačan, onda se ispitivanje radi najmanje jednom godišnje. Nakon letimičnog imamo spoljašnje ispitivanje cevovoda, to je poželjno je ispitivati najmanje 2 do 3 godine, a najduže na 5 godina. Pravilnik propisuje 5 godina spoljašnjeg pregleda i temeljno ispitivanje cevovoda trebalo bi da se vrši svakih 5 godina. Ovde hoću ponovo da kažem da pravilnik propisuje 5 godina spoljašnjeg ispitivanja cevovoda, međutim, ne uzima u obzir uopšte da li su uslovi pod kojima radi cevovod. Podjednako se ispituje cevovod za vazduh, za cevoparovodi, jednako na 5 godina, a ne uzima se u obzir da neki od tih cevovoda, od tih gasovoda su možda već prošli odavno svoj projektovani broj sati rada. Prilikom inspekcije bitan nam je procedura i plan inspekcije. Znači, procedura za inspekciju cevovoda bi trebalo da uključi najmanje sledeće. To je da se izvrši prvobitna procena, inicijalna procena, gde se uključi temeljno vizualno ispitivanje, stanje površina cevi, spoljašnjih i unutrašnjih, zatim zavarnih spojeva, zavrtne itd. Treba da se izvrši merenje debljine zida, zatim da se izvrši detaljna procena koristeći IBR metode, test opterećenja i na kraju inženjer bi trebalo da te dobijene podatke oceni i da prema toj proceni uključe, definišu dalje kriterijume prihvatljivosti. Plan inspekcije jeste ključni element i treba da sadrži sledeće stavke. Znači, u okviru plana inspekcije treba da imamo obim i cilj ispitivanja, listu osoblja koje je uključeno ili koje je potrebno, kontrolnu listu stavki koje treba da se pregledaju, datum i vremena ispitivanja i naravno listu zaustavnih tačaka i opreme da bi mogli da osiguramo bezbedan rad. Jedna od analiza otkaza cevovoda je prikazana metodom švajcarski sir, koji je izložio James Reason 2000. godine u britanskim medicinskom žurnalu. Odnosno, ovo nije naravno, nije za cevovode, nego možemo ga primeniti i na cevovode. Dakle, ovde je ideja da imamo prednje, da imamo barijere koje se suprotstavljaju tim prednjama. U tim barijerama imamo greške koje se događaju, međutim, do otkaza incidenta neće doći ukoliko te greške ne budu u jednoj liniji, odnosno prednja može da prođe kroz sve te greške. Uzroci otkaza cevovoda su najčešće sledeći: korozija, defekti u materijalu, greške ukopavanja, prirodne sile, ljudski faktor, spoljne sile i ostali uzroci. Uzroci korozije mogu da budu fizički, hemijski i faktori okoline. U fizičke faktore spadaju, to su strukturalne osobine materijala, odnosno karakteristike materijala, zaostali naponi, faktori tokom projektovanja, naslagi, uključci ili interakcija od dva ili više ovih navedenih već faktora. Takođe, u fizički faktori spadaju i osobine produkta, tu su temperatura, pritisak, brzina protoka, suspenzije čvrste i tečne, oblik protoka itd. Hemijski faktori uključuju H2O, H2S, CO2, organske i neorganske kiseline, sumpor i sumporna jedinjenja, mikroorganizme itd. Faktori uticaja okoline su svakako sastav zemlje, kroz
prolazi celo od temperatura, procenat vlažnosti, prirodna radne sredine, da li je to slana voda, slatka voda, zemlja, tako da. Ono što je isto tako bitno kod, zaštite cevovode jeste porast vandalizma, terorizma, sabotaže i krađe, koju nije tako lako ni sprečiti ukoliko imate neke naoružane neprijateljske grupe. Takođe imamo vandalizam koji je, recimo u Americi se dogodilo da je pijani lovac gađao jedan cevovod i napravio je štetu od milion i sedamsto hiljada dolara, nije bitno. I još neki od primjera sabotaža i terorizma jesu, recimo, sabotaža naftovoda u Kolumbiji 2001. godine ih je koštala 445 miliona dolara zbog izgubljene proizvodnje. I ovaj naftovod je napadnut 654 puta. Takođe imamo i slične situacije u Iraku gde je irački sistem gasovoda redovna meta terorista. I da, da je recimo 2003. godine izazvao gubitak od 7 miliona dolara na dan. Ova struktura danas je zaštićena od strane iračke vlade, koja se službe za zaštitu objekata, koja je napravila koaliciju sa još desetinama hiljada vojnika i 14.000 privatnih službenih kao obezbeđenja. Analiza rizika i bezbednosti. Kada pristupimo analizi rizika i bezbednosti, trebalo bi da, da deo, recimo, koji bi trebalo da bude deo analize, jeste lista kontakta koji imamo za izveštavanje u slučaju nesreće, lista za hitne telefonske brojeve, lista adresa i pravaca za lokalne bolnice. Lista provere bezbednosti sadrži neke od ovih stavki koje sam nabrojala, ali nisu to sve. Znači, treba da oprema i objekti treba da imaju zaštitne oznake postavljene od strane ovlašćenog osoblja. Operativne tačke preseka treba da budu utvrđene pre ulaska u cevovod, penjenje na merdevine ili šetnje kroz pogon. Zatim treba da za merdevine visine više od 6 metara potrebni su zaštitni šlemovi i zaštitna oprema, ne sme se penjati vertikalnim strmim merdevinama prebrzo. Cevovi su obično nagnuti i klizavi, treba određena obuća kada se hoda po njima. Treba biti oprezan za prilikom hodanja na vrhu cevovoda pod pritiskom, ali u svakom slučaju vizualno ispitivanje prvo treba da se uradi iz daljine i mora da bude obezbeđeno advokatno osvetljenje. Ove su neke od stavki koje su bitne. Očekivala sam da ćete me, ali ne mogu da budem dobro brza. Program bezbednosti cevovoda je, ovo nije ni bitno, efektivni program treba da bude pouzdan, da otkrije problem, ne, dobro, očekivati ne očekivati. Samo evo par slika, fotografija, lom u ovoj nastavu zoni uticaja toplote, izvijenje cevovoda, izvijenje usled koncentracije opterećenja, neadekvatni oslonci. I da pređem odmah na zaključke, da je u radu analizirana i diskutovana inspekcija cevovoda tokom njihovog veka upotrebe, već je rečeno da su mnogi upotrebi preko 40 godina, plan inspekcije je ključni element uspešne procene stanja cevovoda. Cevovodi otkazuju iz raznih razloga, najčešće su korozija, defekti u materijalu ili projektovanju, pokvarenje prirodne sile, ljudski faktor i ostalo. Da je bitan program bezbednosti cevovoda velikog značaja, metodologija programa bezbednosti i da uspešno sprovedena inspekcija cevovoda mora da uključi analizu rizika i bezbednosti da se pripremi za ispitivanje cevovoda. Hvala na pažnju.